A ne sluša klasičnu muziku i gleda neke naučno-fantastične filmove. Ja sam joj to rekao da gleda i da sluša. A šta treba da sluša? Pa ti čuješ pesme, pa u svakoj pesmi on ode sa drugom, ona je kao prag po kome on gazi, pa šta treba deci da nauči? Da legne, da se prostire, da je svi gaze i da nema drugarice. U svakoj pesmi on ode s nekom kučkom. Ja nisam čula da je negde rečeno da je on kučak. Toga nema, razumeš? On treba da se druži, da ima drugarice, da nauči. Izbaci televizor, ne treba je televizor. Da li ti znaš šta na meni rekla juče? Da li ti, pa ono, ja je nju učim, knjaževnost, nju obrazujem, ono upali televizor i samo čujem bip, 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 tako se samo čuje. Ona je meni juče rekla, mama, bip materinu. Šta ti je bre bip? Šta je bip? Jesi ti to rekao šta je bip? Pa da. Nema da izbacuješ televizor, unesi ga u tvoju sobu i sad ćeš gledati televizor, ti samo gledaš na svoj kompjuter i ne znaš ništa, ne znaš šta je bip, sram. Idi se obrazuj u sobu odmah, ajde. A dok li ćeš ti da nas držiš u selu, alo? U selu ćete biti dok ti se obrazuješ, ona da se formira. Kad sve završimo, onda idemo. Dragi, dragi, komšija kako ste? Obucite se, ima ženske dece. Eno ih uče. Hoćete na ručak malo posle? Ajte, ajte.